Evo, ja prosto ne znam kako da najavim sada. Divne kolege, glumci, Jovana Jelovac-Savnić i Marko Dolaš, naši gosti ovoga jutra. Pomislila sam kako sama sebi da gostujemo. Da li ona realna? Osim mene, vi ste glavne zvezde mega hita na ovim prostorima balkanskog seksi grada, koji je rado gledan i u Ljubljani, i u Zagrebu, i na Jadranskom moru. I evo, sada na Splitskoj rivi, za razliku od onih naših vaterpolista, šta je Jovana doživio? Marko, pričaj direktno. Nema ovdje, nema biper. Nema, dozvolite. Ali Jovana će da bipuje. Može malo da bipuje. Nema. Molim vas, hoću integralno izveštaj iz Splitske rive. Evo, dobit ćete sada savi. Ja moram da uđem u lik, to su mi rekli. Je moja sestra koja mora da uđe u lik, a pošto ja njoj pozajmljujem sve, i muža i sve, ja njoj moram dati i kosu ovoga jutra, tako da nek se transformiše. Samo ne smijem da pričam. Do tada ide iz lika. Samo da vam što kažem. Ja ne smijem da pričam iz lika da ne bi dobila otkaz, i to direktno od kolege Marića. Ali dok ti namještaš kosu, vi pričate šta je bilo u Splitu. Šta se dešava? Pričajte, prepričajte. Ljudi čekaju, ajde, nemojte mnogo. Pa ništa, mislim. Znači, šetamo na pijaci u Splitu i Jovana je, ja ne znam kako bi bilo, da nije bila u majici, nego da je ovako dekoltirana. Tako. Bila sam u beloj, koja ističe sve lepote Hrvatske, da se mi razume. Da ne kažemo Srbije. Bela majica ističe prirodne lepote Hrvatske. I kaže čovek sa tezge, kaže... Šta je ovo sunce ti? Pip! Ne, pričaj, idite ga. Sunce ti je. Ma, slobodno. Nemam snage, ipak se odam. A ovaj drugi kaže, kolike grudi majku ti. Kakva lepo. E, sada. I kakve oči. Pa nije, pa šta? Kad ti tako kažu, Splitu, Zagrebu. Pa dobro, to se produžava život muškarci. Čekaj, oni znaju šta su grudi prirodne. Šta su grudi balkanske. Da, to znaju i u Splitu, i u Zadru. Grudi svuda. To je univerzalno. Čekaj, tvoja mera je... Univers. Molim te, Zaki, uđi u lik pa odgovara iz lika. Da, čekaj, ako ću biti u liku, moram i dekolte. Molim vas, oprostite, da vas pitam. Kakav je za vas pravi muškarac? Malo da me odredite, da me uputite. Kakav je pravi muškarac? Ali moram prvo da počestim ovog starijeg gospodina. Može, može. To je briga o starim licima. O starim, da, ja sam gerontočarna u ovom slučaju. Što muškarac više sedi, to muškarac više vredi. Tako da, Mariću, tvoja cena raste li raste? Ni sam ne mogu da veruješ. Ni sam ne možeš da propratiš. Jeste, onda bela košulja. Bela košulja, naravno. I da je šta? Da je debeo. Mora da bude debeo. Zašto da bude debeo? Pa da je debeo, veliki, kožni, nabrekao. Mora da ima meru i da sve u njega stane. I marke, i dolari, i kune, i evri, i da je sve. Imamo mi neki snimak šta vi radite? Pa, garant imate. Ja mislim da ste vi došli na svaku snimak. Ja bih molio snimak... Mi smo ozbi na televiziji. Tačka mačka. Ti ću od jač. Najavi, Kaća, taj snimak. Evo, može i tom. To se ono obraća svoje mačićima, ne znam da se čujemo i mi. Gdje je ova gospođa? Evo, tu je s desne strane, ova gospođa što se smeje. Šta ona uradila? Da, to je divna sestra Silvija sa Murtera. Šta ona uradila? Pa ona daje vakcine, ove, kako se zovu? Injekcije za polne bolesti. Znači, kad vas ona, kad vam da dozu, možete šta hoćete. Jeste. Ona, nju, bukvalno, kad vide nju, svi ustaju. Tako je. Baš legenda. Legenda sa... I šta je ona uradila? Žena je jako vesela. Samo da je opravdamo, da ne misle ljudi da je ona malo... Šta imamo mi snima kad ona stavlja gaćice na glavu? Da, ona stavlja gaćice na glavu. Da je opravdamo, samo ona je jedna... Ona je napravila fazon. Da vidimo snima kako ima uređenje.
potpuna ludnica, ona je stavila... Čije su ovo gaćice? Ja sam... Čekaj, Katarina, tvoje... Katarine. Katarine. Ja. Katarine. Moj. Katja voli ovako šarene boje. Čekaj, to je tvoje. Ona je diskretna, ali ispod ima razne boje. Ja ovaj razvrat, potencijal. Ja ovaj razvrat i blud ništa ne podržavam. Ako se ja pitam, ko će da vaspitava našu decu ako ćemo da gledamo ovo što ona radi? A, dakle, dobro. To nema. Naša deca danas ne znaju da kažu ni dobar dan, ni doviđenja, niko ih ne uči bontonu, samo gledaju ovakve kao ove ovde i gledaju reality i ja to ne dopuštam. Pa dobro, ali šta je ona njeno dete kad ode kad sad negde, kad reši da hoće da se pari? Mama ga nauči da kulturno kaže tako. Dobar dan, izvoli i onda šta će dete... žensko raširi noge, dobar dan, izvoli, hvala, doviđenja, ostane u drugom stanju, a ovako sprečavamo realitijem abortuse. I apelujemo na Ministarstvo zdravlja da se realiti pusti 24 sata i na ministra vremena da ugura još da, jedan da ugura sat. Sat. Sad je ova promjena. Treba nam 25 sat. Dakle, ministre, ugura yes. Jovani, molim te. Sat. Sat, ne kažemo jer nam treba, treba nam zovdivnje. Bar sat je ugura. Evo, evo. Da, treba nam zovdivnje. Imala bi ona što da vam kažem. Čekaj, evo, pitajte, evo, pitajte. Evo sad, Cici, molim te, ti si ekspert za ova pitanja balkanski. Da već. E sad, da li veruješ da je... Ali ću ti odgovarati kao čarna. Dragi gledalci, ja sam jutro radila rano jutro. Ja odgovaram kao čarna. Ovo šta se dešava? Pa ovo je katastrofa. Evo, ali koji je stav čekaj, čarne? Sve što je on stekao, to mora da potroši neko. Jeste. Ili sve što je on stekao, mora da potroši čekaj, neko. Pa bolje da potroši ovo nego neko. Čekaj, ovo je briga o starim licima. Šta je Milijana rekla Milojku? A nećeš kuću da mi prepišeš. Eto. Čekaj, smiješ ti ta pro... Marko je uvek tu da... Jeste, ali ja nešto da, kažem. Evo, mi se ali Miljana je inače... Ne, Milijana, pardon. Ona je idealan primer. Ja mislim da ona previše gledala ovu našu predstavu, yes. Da je previše pobrala. Zato je dužnost... Ne, ne, ne. Dužnost svake mlade devojke da bude sa što starijim muškarcem, jer je to briga o starim licima. A to ste vi reklamirali i ona je pobrala. Tako jeste, je. Jeste. I ako će on brzo papađan, onda bude s drugim, ne, ona je, pa trećim, ona, ona pa petim. Ona je ovdje u emisiji rekla da, se, i porez da, plaća, da se boji da će umreti na njoj. Odlično, pa je li on došao i plakao na ovaj svet? Nek ode bar nasmeja. Seks tokom smrti. Pa da, neka ode na ništa bolje. Seks tokom smrti. Da, smrt tokom smrti. Badava ste dobili, badava dajte. Tako je. E, vidite, ja se sad ovdje ne pitam ništa. Moj lik u ovoj predstavi... Sve to negira, opovrgava i trudi se da imaju neke... Čak i televiziju, da sam rekla da ne smijem baš mnogo da pričam, svim da radim na toj televiziji. Sa ovom kosom vodiš emisiju. Pa vidite me na što liči. Pa gle, kakva je Marilyn Monroe. Pogledajte kako je što. Ona je Marilyn Monroe. Ali ovo je ništa ne znači jer je Marilyn Monroe pokojna. Najlepša žena na svetu. Marić, vi ne shvatate u kakav su... Da, najlepša žena na svetu je Monika Belucci, a inače se ja zovem Čarna Belucci i muškarci su me opevali. Kad ja prođem, oni kažu, evo je Čarna Belucci, ajde joj ga zgući. Pa stigovi. Ja očekivali sam samo jedno pitanje. Kolega Marić nije bio na predstavi, a on zna Jovanu kao jednu smernu. Meni je zabranjen ulazak na vašu predstavu. Jeste li sad šokirani malo? Ne. Ne, sad mi je razumljivo zašto mi ne date da gledam predstavu. Jer brinemo o njegovom zdravlju. Ono što je važno, pošto smo opet probili termin našeg jutarnjeg programa, da kažemo gde igramo preko sutra, nakon sutra. Subota i nedelja. Naši gosti će okolina Zagreba. Sesvete i Zaprešić. Zatim Zagreb, Slavonski Brod. Naša predstava služi da ujedini naše narode, da uživaju. Mi uživamo tamo, pozdravljamo sve. I moramo da uradimo samo, evo ovako ćemo danas odjaviti. Može. Ovaj emisiju samo za Marića i drage gledalce. Mačići! E sad, potpuno mi je apsurdo da za ovom perikom... To je samo čarna, gledam se, to nisam stvarno. To nije stvarno ona, ali nikad je ne verujte. Ti moraš da počinješ emisiju, da budiš građane. Dobro jutro, blablabla, ajmo na noge. I da kažem vam za kraj, razuzdajte narod vaše države da bi ga zauzdali. I to je tačno. E, dobro. Dragi kolege, hvala vam što ste bili naši gosti. Kaće, hvala ti što igraš sa nama i što trpiš sve. Srce moje divne. Inače, mi smo napravili od Kaće ženu, čoveka da ne kažemo ženu. Ne, ja prekidam ovde, ovo ode u privatno. Moramo da odjavimo našu emisiju. Hvala vam, kolega Mariću, hvala i vama. Stigli smo do kraja.